Pozdrav ljudi, Repa ovdje. Danas ćemo snimati agar.io. Možda će vam biti zanimljivo, možda i neće. Šalim se. Idemo igrati. Ajde, sad ćemo sve da i killamo. Ne! Palo mola. Šteta. Kako ga snima, ne? Kako laga. Ali mora se držati kako mi je sinoć lagalo. Idemo. Nećemo valjda podijeliti. Obama. Obama misli da me more pojesti. Obama misli da me more pojesti. A daj, pa kako laguje. Hladno laguje. Koji botovi, bože, sine, bože. Vidio. Sam botina i po. Botina i po. Znači minuto i po. Zato što sam botina i po. Šalim se ljudima, nema što kada šalim. Nešto uprcijano, nema. Ovaj danas svi koji je bio prvi, ja mislim. Prvi, među 10 godina, ja mislim. Ova epizoda neće trajati puno. Oko 10 minuta. Mislim malo i manje čak. O bože. Kako sporo nas hilalo. Možda bi ova epizoda mogla već završiti sada. Zbog lagova ovaki. Mislim da će ovaj kretin podijeliti na mene. Pogledajte osmica ili ovaj. Portugal i ganja. Portugal misli da nema killer. A ja zametio od njega. Mislim da ne mogu ni od njega. Ali je pokušao da se ne vidi. Pogledajte ovoga Vitko. Eto. Tako je Portugal. Ne. Može. Blizu je bilo. Dobra je, već nismo toliki botovi. Da ovaj bi mogla popapati. I Obama je uloma. Dobro, nije se dijelio. Hvala ti, buraz. Nije se dijelio. Kad želim da brzo završi epizoda, pošto ja sad želim zbog lagova, neću staviti epizodu od 3 minute, na primjer, neću to stavljati. Stavit ću epizodu od 10 minuta, malo manje, ja sam ovako hop, i izvukao sam se, bože. Hoću da neke stimujem, ali tu nema niko. Bože. Da smo to točka završili. Hajde ovdje. Nešto da želim ti. Čurače. Nećemo, odustat ćemo od ovoga botova, svakakvi.
Ima svaki da bila tako skratena. Pa ova nam je partija duga. Ko god pogleda ovaj video, nek dole u komentar napiše koliko mu je rekord u Agariju. Meni je rekord, ako vas zanima, dobre. Rekord mi je 13.000. Mislim dovoljno, ali sad sam postao kombo neki. Ovdje početni, pogledajte, 232 mase. Snimat ćemo još Ađara, mislim Agarija, gledam puno Edo, pa gledam malo. Agarija, ovaj lik je Jovan. Ne, lik prelazi kroz mene. Daj balan, pa na oči se vidi da sam već njega 10 puta. Pa 10 puta sam naputa već bol. Koliko ima se 300. Evo vam Instagram, ću sada malo tjerati to. Pogledajte ovam snimke. On misli da mene može pojesti. Ovaj sad jebate. Ovaj narančista me može na oči vidi se. Dobro, da sam izaznuo. Joj, zaboravio sam staviti crnu podlogu, ali nema veze, vidimo da nas je krenulo i na ovoj podlozi. Što je ovdje? A da. 10.22 ne ide sa mjesta. Portugal, će me smazati, šta ide. Ubit ću i unoge. Rekao je. Skulje zamku. Vidite ovoga lika. Lik je Bože. Šalim se. Ovaj bi mogao nastradat. Da ćemo ga čerat u kut ovdje. Dijeli. Evo. Moj si, tako je. Kako volim igra ovaj Ađara. Beži. Ali ne da ću nekoga ovako je. Ne bagovat sada. Udare. Ćao. Koja kraljina čovjek, mogao pojesti. Vidi budole, on ide na mene, točka, hilačka. Kako mrzim ove šta, ovi zeleni vragova pa se raspnem sad. Kretena, budala, ovaj dobar, ovaj malo nastrada. Jebao moja majku. Mogu bi ja, dog, jebao ti ja majku. Prošao sam ljudi moji. Koliko je falilo. Još minut ćemo snimati, to je to. Doga, jedna me mislila kilat, druga neće, ovo sve je jedan. Jebao ti ja majku. A vidi mene. Jao, ubit ću se, vala. O se nahan sam, se nahan. Jao, botina sam, bože. I čao ljudi, to je što se tiče ove epizode, vidimo se sutra. Bar se nadam. Da, sutra ćemo snimati, ja mislim da ćemo snimati PES 2009, nemamo 2 sada, nemamo sam neki jasta aktivan, na primjer 2015, FIFA nešto ćemo skiniti, a to je to, vidimo se i vola pa!